Drug moj, u jednom trenutku smo mi počeli zajedno da živimo, jer smo, izlazili smo non stop, baš smo bili kreteni i sad ja sam iz butike imao super lov. 600 maraka, ali to ja nisam mogao da potroši, a svi koji me znaju, znaju da ozbiljno 600 maraka u markama. 600 maraka je tad bila, znači ja sam još štedio kupio auto. On je igrao odbojku za Elektroprivredu. I išli su po Jugi, onoj krnjoj Jugoslaviji, da igraju i on u Kragujevcu upozna Kragujevac Kraljevo, nekom od tih gradova, neku vlasnicu butika i on kaže da on ima butiku u Podgorici i da ona dođe da ima Versace, će on to njoj jeftino da da. Doći mi sad jedna, molim te, i on kao dolazi, on izigrava gazdu, i sad ona da bira da kupi na veliko po nekim cijenama, znaš, i on tu lupi cijenu kao, ne, dogovorit ćemo se ja i ti, ona ga odvede na ručak i završi u taj stan, znaš, ona misli da je odradila Crnogorce, da će za malu lovu da dobije garderobu. Kada ona veli, poslaću ti ja za 45 dana u garderobu. I nikad.